Poštovani građani Srbije, poštovani kolege poslanici i uvažena ministarko, ovaj član zakona u kome se glagol meriti po mojoj proceni i predlogu koristi na pravilan način mereno od ivice konstrukcije je bio razlog zbog čega sam podneo amandmane i na član 3, na član 4, pogotovo u članu 3, tačke 13 i 34, koje su loše formulisane zbog toga što ste iskoristili taj termin mereći ga u nesvršenom vidu i došli ste u problem da u ovom članu 49 predlažete drugu formulaciju, tako da je ovaj moj predlog bio u stvari usaglašavanje sa vašim predlozima i drago mi je da je to ispravljeno u diskusiji koju smo ovde imali i u analizi službi koje su razmišljale o primjeni ovog amandmana. U nastavku, u zadnjem stavu ovog člana, ja sam želao da ukažem i na taj deo koji kaže da ministar propisuje način za pribavljanje saglasnosti upravljača, infrastrukture itd. itd. I sve vreme u diskusiji hoću da naglasim upravo tu dilemu zbog čega sam predlagao da umesto ministra o ovim temama odlučuje ministarstvo. I zaista mislim da je nedopustivo da ministarka sve vreme u raspravi kuca na telefon poruke, da razgovara o nekim drugim temama, da ne uvažava ovo što mi govorimo i to pokazuje koliko je u stvari ministarka zauzeta i koliko sam bio u pravu kada kažem da u stvari nadležne službe na sebe treba da preuzmu obavezu da rešavaju ova pitanja, da određuju propise, da usmeravaju dalje tok ovih procesa i mislim da je upravo ova diskusija i ponašanje ministarke u ovom smislu dokaz da sam bio u pravu. Hvala vam.